To sam vlađeno ključa i ne damo daleko. Pa nisam ti ja. Ne, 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 Soli, soli. E, to, to. Ima onaj snimak kad se stavljao ribu gore na rezavu sa, ovom, sa ramom, ispao super, mogu treći. A ono kaj je bilo? Jeste, ono tanjirača kaj je bilo. Kako je pržilo rukice?